Ali ti znaš čoveka koji se pominje kao neko ko je želeo da naudi Arkanu, u pitanju je Skole. Da. Da li misliš da on ima učešće u ubistvu Arkana? Kako ne. Skole sam nije bio moćan, ali jel teo je da zna ko bi u gradu sam nije mogao da nasledi grad, jer to je tog trenutka je bilo i cepanje državne bezbednosti, gradski nivo, republički, savezni, nije mogao sam i onda nije tajna, udružuje se s Andrejom Draškovićem zbog finansija, recimo Gavrić, ubica Arkanov, onaj egzekutor, dva dana pred ubistvo je sedeo sa Skoletom u restoranu i večera. To ne može da bude slučajnost, ni koincidencija. Onda Skoletovi klinci, jedan moj bivši koji me izdao kad mi se Skole svetio, mali Jorga, on je bio taj koji je trebao da izvede Arkana iz Interkontinentala, da mu pokaže neki auto i onda da dođe do toga da se Arkan likvidira. Međutim, Arkan nije izašao, rekao je, ne zanimaju me automobili, samo džipovi, nemoj da me smarate s tim. I onda je Gavrić ušao i obavio to. Znači, upleten je i Skole, i Andreja Drašković, i da se ne ljuti što ga sad ja pominjem, kad se to zna, ulica zna, ako nema razloga da mi zameri, rekao sam ono, obične ljude to i ne zanima. Znači, one koje zanima znaju da je Skole jedan od finansijera i nije egzekutor, neće gazda nikad. Nego pronašli su tog Gavrića koji je bio čak u policiji, na obuci, kadar državne bezbednosti i dat Skoletu na dobuku ili, kako se kaže, ono, na usavršavanje. I tako da ne da ima veze, nego baš ima veze.